Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito i u današnjem videu sam oteo Bixi. Kao što možete da vidite, ulazim u Lud grad, Beograd. Kao što vidite, tu je ta najjača zgrada. Ne bi ovdje trenutno živeo, ali volim malo da dođem ovdje da chillam. Tako da danas će biti brutalan vlog. Lajkujte vlog, obavezno da idemo na 20.000 lajka. Ljudi, brat od sad snima sa 15. A mnogi ste mi govorili za ovaj moj 13 mini kao iz fazona da šta će ti taj raspadnuti telefon. Tako da ljudi, podelili smo 15 plus iz Dubaja na mom Instagramu. Imate u istaknutim storijima, ko nije video, Kristijan Goldenito 1, dve muve jednim udarcem, rekao da kupim i za mene telefon. Postoji razlika u kvalitetu, vi pišite da li je bolje. A brzo puknite subscribe kod brata Goldija, jer ako što pre stignemo do 730.000, fali nam 3.000 možda. U decembru ide box match između Stevana i Ričeg. Evo ga, stali smo u koloni. Ne mogu da verujem. Box match će biti brutalan. Inače ljudi, ovo vam je jedan life hack, uvek ovde držite parfem. I sad kad treba bilo ko da uđe, neka drugarica, devojka, nebitno, samo ovo uradiš, ovdje, desno, da boostuje prema njoj i onda, mislim, uradiš i ovo, ali uradiš i vamo ovako u nebesa i to ti je to, i to ti onda ostane, znaš. Tipo uđe onako 5 minuta pre nego što uđe i onda se uguši u najjačem parfemu. Ovo je ljudi, Biljana. Neće se ljudi da živimo. Neće se to vidjeti, gdje si mi? Šta radiš? Ono će vidjeti se, vidjeti. Ne vidiš se. Šta ima Biljana, šta radiš? Ajmo, hoćemo, čekajte sad. Ajmo, E, treba se da ti otvorim vrata, zaboravio sam. Okej, okej, evo ga. Ne glupiraj. Okej. Kakav komfor u ovom. Šta se dešava kod tebe? Šta ima? Ništa, evo, krenula u potrebu za nam dečko. Ozbiljno? O, u šta priča? Pa vidiš, vidiš da sam ovde. Eto. Ja, meni se desilo 100 sranja. Evo ti snimam malo. Meni se desilo 100 sranja. Dobro, ja sam iskreno, kako se zove ovaj video? Pa da sam te ukrao, pa ništa, kao od mame i tate. Aha, ja rekao kao date. Aj, glupo mi, neće sam baš date da kažem, ali... Ali na to se misli. Znaš kakva sranja mi se dešala? Ja zovem kamermana i kažem kao, ne mogu da te snimam na fakultetu. Ma ne važi, vidim da si htjela ovdje sami da budemo. I meni kamerman kaže... Sve sam ga provarila, moraš tu negdje da se okrene. Glavno, zato sam sam došao, zato što kamerman je na fakultetu. Prvo, čekao sam te, to je druga stvar, a treća... To sam htjela da ti onako, da bi bio ozbiljniji klip i realniji, jer mene uvek ljudi čekaju. Bar malo. Što staraješ? Nisam me mnogo čekao. Opro auto i ovdje pada kiša, jebim ti Beograd, što živiš u Beogradu? Sad ne pada kiša. Baš sam srećan što se vozim u zlatan automobil. Lol. Hoćemo ići u wellness spa? Ja sam to rekao, Hollywoodland. A ja, ti si meni rekao, ja nisam ponela kupaći jer ne mogu, vidiš da sam se našmentala, majke mi. Sad si se ti iznervirao. Pa da, ja sam tebi to napisao. Ja, još me najavio. Ja sam tebi to napisao juče, a sad se praviš luda. Ne, ne, majke mi nisam, pa vidite. Pa dobro, jel hoćeš? Jo, baš mi se ne ide, iskreno, jer... Smislit ćemo nešto drugo za te. Smislit ćemo nešto drugo za te. Viš ti što... Ja, ti si sada popizde. Pa, ne veze, ajde. A dobro, kako su vam žene, znate. To je četvrta stvar od jutros koja me sjebala. I čekam i kamerman i Biljana. Budi meni putem na... Izgledam kao prljavušenaka. Ili imaš ti ovdje vlažne marane? A ne, potrošio sam vlažne marane. Ljudi, idemo u Babarogu. Idemo da jedemo, pošto Biljana neće da idemo da se kupamo. Ja sam baš htjela da se okupam, evo tu su mi gaće. E ne, rekao mi da je pronašao neki spa. Dobar, ali... Viš ti kako se, strašno, nezahvalno. Strašno staraje, ljudi na ovom mostu, je se gazela zove? A mi baksuzi najveći na svijetu, znači... U tri popodne. E, a vidio sam da je Vanja, Vana da je putovala na Bali. Što nije vodila mene, tebe, nikog nije vodila. Ne, to nije jasno. Izgleda da nas ne voli. Ti valjda znaš, pa ti si, ono, najbolja si joj drugarica. Zašto me nije vodila? Ja sam teo isto tamo družila se s majmunima. Pa ja mislim da je htjela da sam uva sa nekim drugim momcima i onda da je bilo u fazonu, alo, Goldenito, ste kod kuće. Pa da, znao sam, znao sam. A ja sam morala da je pokrivam i onda sam kao ja ostala. Viš sad si se odala pred ljudima, da je to tako. Mi je najjači, Kristijan sa ovom narukvicom za komarce. Pa to je narukvica za teretanu, vređa teretanu. I onda kao odbija komarce. Pa to ti je narukvica, treniraš tim? Energetska. Mogla bi ti nekad malo da treniraš? Ja treniram, da, počela sam. Da, već mjesec dana i... Mogli smo da vidimo da smo išli... Mogli smo na trening da odemo jedno zajedno. Pa jebi ga, ne možemo... A ti si se našminkala pa kao namjerno, kao ja našminkala se, ne mogu da idem na bazenu, na trening i nigdje. Pa gdje da te vodim? Hoćeš da idemo da pasemo travu? Ja sam isto kao tretujemo cijel dan i onda sam bila u fazonu da se sredim. Dobro, lijep si sredila, top.
Idemo. To nije bio cilj. Okej. Okay. Užas je u Beogradu, znači evo ovo me nervira, evo zbog ovog ja ne bi živeo. Znaš koje je moje, pa pogledaj ovo, da, da. Znaš koje je moje pitanje, da li bi ti zbog dečka živjela u Novom Sadu? Zove je bivši. Da li bi živjela u Novom Sadu zbog dečka? Živjela bih. Pa dobro, u Novom Sadu, ti kao da si mi rekao, ne znam, u Bačkoj Palanci. Pa ne, nego ti i Vanja ste fuzonu kao Beograd, Beograd, pa zato te pitam. Pa da, pa voli mi je Beograd, ali dobro, živjela bi u Novom Sadu, ono, dolazila bi ovdje što ne bi. A, to je respekt ekstra. Roga, tako da... Sad ćemo da parkiramo ovamo i to je to. Otvaramo vrata, znači moram da otvorim biljeni, moram pre nje da izađem, tako da, evo ga, izvolite. Tu se pravim samo. Znači, moramo da jedemo... Samo luks. Moramo da jedemo ovde, možda nikada nisam, evo, pušta nas, hvala puno. Iskreno... Ja sam ovo samo za klip, ja iskreno... Gosti znao kakva sam ja i onda moram. Da, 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 kod ovog bika, zlatnog bika, ovo kao godinito, zlatni bik. Inače, ja bi devojku odveo na Indeks ili tako negdje, Indeks Sandvič. E, ali dobro, ja bih se iskreno više obradovala tome, jer kao nisam baš neki sad fan bifteka i tako tako. Dobro, dobro. Ej, ja bih ga. Bolje vas našli. Za dvoje, mesto. Je li bila neka rezervacija? Nije bilo rezervacije. Dobro, dvojite. Dobro, dobro. E, hvala vam. Evo, izvolite, vi ovdje sedite, mlada dama. Lol. Triste. Pa nije, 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 pa dobro, zaista nikada nisam ja bio ljudi ovdje, ja sam seljak. Hvala vam lijepo. Šta nešto za piće za početak? Sada ne znači za jelo? Za mene može kisela. Za mene neki homemade ice cream? Ne, ice cream više. Može cedina. To, ajmo da vidimo ljudi, sad ćemo jesti, malo učilamo. Iskreno, možda sam dva puta u životu ovdje bio, ali rekao, ajde da ispoštujem. Ej, si bio ovdje sam? Da, dva puta ovdje. S kim si bio? S nekim. Pa Bojan i ja smo bili, s kim bi ja bio? Da, i ja sam bila s Fanjom. To je to, eto, klicu. Ajmo ljudi da vidimo, pogledajte ovo, znači ovo je kao Goldenito. Ajde, nešto interesantno da uzmem. Evo, u sadi, ja ću da ti sebi da me pitaš. Ako bolo poješ, to ja da ti zadaš. Nema smisla. Želim, pa želim. Kako ja da ti odaberem? Pa otkud ja znam šta ti voliš da jedeš? Pa nisi ti ono što mogu da ono će biti loš date. Ako... Ovo sve, a kasnije ćemo otići na next time. Ovdje se samo foliramo za klip. Kasnije, vrate, Indeks na popust. Pa sam ću ja da častim, ajde. Može, može. Ja bih voleo. Isto, ok. Ajmo da vidimo ljudi šta ćemo. Hvala, brat, nije, ne sviđa mi se nešto meni. Mislim, ne sviđa mi se cene. Najjednostavnije, ja bih uzela neku tipa salatu ili ovu, dobro, glupo mi baš cezar salat, ajde, mislim, mogu i cezar. Uzmi neku biftek salatu. Pa mogu. Biftek salatu. I posle ću naravno i neki desert. Ljudi, ja ne znam stvarno koje ovo stavno piše, ali neću da te proveram. Meni bi bilo baš drago, na primjer, kad smo već seli, da je on, na primjer, skinuo jaku. Ha, to sam slupio. To mi baš bilo. E, jel sam počeo lepše da se oblačim? E, jesi majke. Majke mi jesi, kod to sada što priznaš. Ljudi, znači, Vanja, Biljana i ko još? Još neke, da, jeste. Još neke drugarice, znaš ko je lajk hack? Znači, drugarica mi je rekla, to ste nešto slično i vi rekli, da jako jednostavno treba da se oblači, znači, crna, bela ili siva ili tako nešto. Da, pa dobro su ti sada. Ja sam ljubičasto, šta je ono bilo u budvi? Ljubičasto zeleno, crno, belo, znači 500 boja. To dobro i Bojan. A Bojan je pobedio. Da, moj brat. E, mogu bi ljudi stvarno da skrivi. Oni su se trkali, ko će biti šarajni. Vište što. I sad isto, evo, ono, dole, crno je. To je to, ljudi. Ocenite komentare. Dobro si, majke mi, majke mi. Okej. Očarao sam, očarao sam. Ja razmeram, a dobro, potrudio se danas. Bolje sam se obukao tebe. Pa ja ne bih sad ustajan, ali iskreno, ti se sviđa. Da, top. A ovo čizme, to mi je bilo. Pa ne vidim čizme sad. Čekaj. Iskreno, malo je teže bez kamermana, ali nema veze. Ja zaboravio šta sam teo. Biftek u puteru. Da bude reš. Kako se to kaže, medium rare. Well done, nemoj well done. Možemo da medium. A well done je mnogo, jel? Da. Može mi nije well, da ostane sačom, barem imamo. Može, može. Neki prilog uz to. Ide samo to s hleda. Može da neki pire krompir, da imamo povrću špagano. Može, meni pire krompir. Salatu neka, evo može. Hoćemo, neku. Da damo neko, ona ima već ono. Šopska. Znači, sjedan deo kuvera. E, hvala lepo. Ovo je najjača stvar. Sjelo ovo u Babrogi? Da, evo upravo. Upravo, okej.
Znači ljudi, ovdje se uvijek dobije ovo pred, predjelo, kao ovo je kao, potiče malo na picu, mislim kao hleb neki, ali s čim je to, aj ti si kuvarica, ti znaš. Malo me potiče kao u hotelima ono kad štede pa napravi neku picu samo sa kačkama. A to što nije, znači. Dobro je, dobro je. Da, dobro je. Idemo zlako. Ajde da probamo da vidimo kako bi ovo ukusa. Ok. Već gotovo. To. Hvala. Brzo je. Brzo je. Ja ću vam serviram ovo prvo parče mesa. Važi. To ti nije malo toplo. Ok. Hvala. To je ljudi pire. Zavite, prijatno, želim uživati. Hvala vam. Ja mislim da znam šta sam radila. Šta si radila? Prisluškivala nekog? Ne. Ja sam ti išla jednom... Aj, reći ću, mislim glupom. Išla sam kao da mi gleda u karte, ali ja to stvarno ne. Jel ti veruješ i u horoskop? Ne. To je baš loše kad neko u horoskopu. Ne, to bi boli me uvod za to, ali mi je interesantno da čuje. Šta su ti gledali u karti, šta su vidjeli? Rekla mi je, kao i svako upoznat ćeš nekog, vidim neko putovanje, a to bilo pred leto, logično, znači svako ide negde za leto. Onda... Pa niti kažu nešto što vidim, je... Vidim da ćeš upoznati nekog, pa logično da ću tako upoznati nekog. Tako sigurno da sediš kod kuće. I ja se, brate, iznervirala, šta ću. Sve mi je rekla što sam već znala, vi se desiti. Vidim da će tako se svidjeti nekome, pa logično iskreno... da će se im, brate, svidjeti nekome, svima. Velika ga. Da, oni ti kažu tako uopšteno da ti kao... Pa da, pa to ti je za horoskop, kao danas, danas će ti raspoloženje biti promenjivo, a svako me se je promenio. Kao danas da, ću da idem da doručkujem. Zdravlje je okej. Okay. Pa logično. Možda ti imati probleme s kašljem kad mi napiš ono u decembru, kad svi kašljaju po mene. Ljudi, meso je nevjerovatno, brutalno. Pa ti si to uzela za vegane nešto? A dobro, ja ću ovako. Ja sam poluveganka. Poluveganka, što to znači? Jednu kravu pojedeš, pa onda drugu ne, a treću da. Jedan dan sam veganka, drugi dan nisam. A, što sam ja uz ovaj pire? Už pireja? Ne, hvala ti. Ja ovdje ljudi će biti ukazano. Dobro mi je. Dobro je. A, kamerman zajedno. Ne plaćaš ga dovoljno. Kako pa fakultet, pa bolje da bude moj kamerman. Pa bolje. Ja kažem. A ti ideš na četvrta godina. Četvrta godina, već 4 godine. Ne, prvi put sam upisala četvrtu godinu. Ja ne znam zašto, ali nemam uopšte motivaciju za faks nekako. Bo a ja nisam ni upisao? Ne. Meni je to super. A ne, majke mi. Što? Ja, što kao dečko nije obrazovan? Nekad nije obrazovan, nego nije mi kao sad presudno da ide na faks. Čak bi mi bolje bilo da ne ide na faks, a da... Više vremena da ti posveti. Ne zbog toga, nego ima već neku viziju nečega što bi radio. Okej. Okay. I onda već da počne ono odmah posle srednje da radi. Znači da ima puno para? Pa da. Da teži ka tome? Pa da. Pa da. Stevane, ako gledaš ovaj video, brate moj, čisto znaš, sutra ćemo jesti ono indeks neki ili nešto što bude na popustu, vidjet ćemo. Danas sam puno potrošio. A nije, ja sam bila skromna. Kakav maskembal ideš, ne vodiš mene? Idem na žurku, maskembal, i svi treba da se maskiramo, ne znamo šta, ti bi mogao da pođeš sa mnom da izaberemo kostim. Ajde. A gde ćemo? Pa možemo ili u sexy shop ili kod Kineza. U sexy shop, pravno. Ja sam više, brate, da odemo kod Kineza. Ne, što mi se to čini jeftinije. Ne, evo, ja ću te častiti u sexy shopu taj... A Vanja, kad bi... Jo, pa ja moram i nju da slikam. Ne moraš ti da nam kupuješ te kostime, ja kupujem sebi kostim. Ali ti me vodiš da izaberemo za... To je kao mask and bob. Znaš šta bi ti mogla da budeš? Mm? Kao seksi policajka ovo ono. Već sam seksi, još sam policajka i to. Dobro je ljudi, pa nisam uzeo skroz reš. Znači vidite, fin je, korektan je, ovdje malo krvi ima. To je zapravo i poenta stejka, iskreno ne znam da li će baš sve pojesti, pošto ima 400 grama. Tako da, čućemo svi ljudi moji. Ljudi, pogledajte interijer, koliko je dobro. Evo ga tu opet bik. Kako ti se čini interijer iskreno restorana? Mislim, 10 po 10, tako mi se sviđa. Mada, nije nešto gde bi često dolazila. Da, previše luksuzno. Pa da, pa fora kad gledaš negde kao često da ti bude onako konformno i to. A, nisi opuštena, nekako... nisi opuštena. To nije da nisam opuštena, ali mi je nekako presređena. Da, isto, mislim, isto, iskreno. Ja isto ne bih svaki dan dolazio. Okej, mi je nekad, da. A, zove Biši? Zove Biši. Opet ti zove? E, samo nemoj broj da se vidi Biši. Ne vidi se broj. Halo? E, samo... Sad kad sam ispojela da snimeš. Da. Ljudi, istina, iskreno, ja idem ovako inače na Bleje na mnogo opuštenije mjesto i to, ali dobro je, ima ljudi u Novom Sadu, ovako neki baš ozbiljni restorani, tako da, to je to.
Koliko moneta? Pa ovo puno vredi. 2 puta, 4, 6, 8, 10. Ima ih oko 60, ja mislim. I vidite kako uvek serviraju ovo. Ovako. Ovo mi inače, ljudi, skroz živ steak. To sam ja htio da naručim, ali ružno mi je. Nije mi lepo. Da, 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 bukvalno. Ovo je baš lepo. Ovo ostavljam tebi, ovo je posljednji. Ne mogu da pojedem. Cijelo ovo? Ljudi. Vidi ovo, znači uopšte ne razmišljam. Da, ljudi, bukvalno, znači pojel sam luk. To je malo loše. Sad neću moći da... Neću moći ljudi da se poljubim, to je loše, to je malo zajebano. A nema veze. Uzmi ti malo luka i onda ćemo se izjednačiti. Pa, ja se ne bi ni dobila. Što? Što? Aha, ne prvi date, drugi. Na bazenu. Drugi date, iskreno. Okej, okay, like za drugi date. Drugi date. Sam ispalila, ali sledeći put ne. Idemo ljudi polako da platim račun oko 19.500, pa krećemo. Slobodno. Hvala, da, slobodno. Okej. Okay. Ide reakcija, kuj, plaćamo. A nije skupo. 7.500. Ljudi, plaćamo ljudi po prvi put u kešu. Znate da se uvek žali da nemam u kešu. Da, ja uvek karticom plaćam, majke. Da, 8 i to je to. Bobarugi smo. Inače, za ovo smo mogli indeks i ti ja. Evo ljudi, dali smo 8 i to je to. Idemo polako, krećemo. Sad kad izlazimo, devojka da izađe da vidim. A ništa nisam naučio, ajde. Mislim, ja mislim da je tim redom. Sad evo, evo ih ljudi, muda od bika. Eto šta priča. Ljudi, da vidimo ispred Baba Roge. Pogledajte vi kakav je ulaz. Slom vreme. Da, bukvalno slom vreme. Vreme je užasno, ali meni je jedino lepo što sam se s tobom vidjela nekako ti misli. Da. Obasio si mi ovaj dan. Okay. Majke mi. Baš mi je drago zbog toga. Toplo, bar oko srca. Ne, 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 ti si meni. Mislim, jel ti se, čekaj, jel sam ti se svidio, okej, okay, pitanje, da li sam ti se svidio ja, da li ti se svidio zlatni Mercedes ili ti se svidio biftek? Pa da, svidio si mi se, svidio si mi. Da, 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 i držiš ti za kvaku, okej. Okay. Idemo da ti kupimo taj kostim, ali znaš da ima sex shop u Beogradu. Svaki dan idem tamo. Pogledaj što mi lišće, bre, ovo još nikad nisam vidio, zato što idemo, nisam razinio. Idemo, bre, kod Kineza ćemo kupiti. Ne, ajde. Ajde, vamo, kaže. Kod Kineza sam svakodnevno poznam gde se što nalazi po zakonu. Kod Kineza si kupila... Ponovo je gužva u Beogradu. Gledao sam kad ste ti... Jel, mogu da podignem noge ovdje gore? Hoćeš očistiti auto kasnije? Brate... Ha? Ne. Šta? Šanica, daj da čuvam čega si se... Hajde, podigni. Neću, bre, žao mi. Ja ih lepo očistio sredi. Nisam tako se ne... A, pitaš da li? Ja ću stvarno baš te čisto auto. Okej, vidio sam da ste ti i Vanja... Dobro. Nešto ste me podržali u podcastu kad ste bile, nešto su krenuli kao da me sprdaju za auto. Da, da te sprdaju? Da, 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 za auto. Mi smo te podržali. Mislim, dobar sam ja, recimo sa Vajvajem, on mi je super drugar, ali generalno ljudi, ne znam što boš toliko, sam im trnu u oku, ništa loše nisam uradio. Nego čuo sam, smiješno mi je bilo ono što si ti rekla kao, vidim ovdje neku ljubomoru. Da, onda ćemo ovdje neku ljubomoru. Da, to si rekla bilo. To je bilo vrlo dobro. Dobro, lepo si me podržala, hvala ti. Lepo, brate, pa... Mislim, gledaj, na mene ne utiče. Mene su svi prozivali, mene i baka prozivao. To mnogo ne utiče na mene, svako ko me poznaje zna da to psihički nešto ne utiče na mene, mene boli uvo za to, pa, tako da... Da, to je dobro, tako da... Mislim da je to dobra osobina. Ali, generalno, za kola sad, ba, mi ko čemu, mi o kolima, znači više smo oni. Svaki čas bilo pa mu ko uopšte kupu samo kola, ono, ima 20 godina, da. Stvarno. Stižemo ljudi polako, idemo da gledamo... A, baš polako, ko što je ajde, uđi na Arena Cineplex da nađemo neki romantični film. Arena Cineplex? Pa, kak se zove? Pa, to ti je ime bioskopa. Na sajt njihov. Pa se tako zovu? Ne znam, samo ja pišem samo Cineplex. Pa to, da. Da, da, da. Da nađemo neki film. Kakve žanrove voliš? Pa iskreno, ja volim neke misterije, ali to toga baš dugo nije bilo. Pa kao ovaj prevario ženu i misterija. Onako kao neka ubistva i to. Da, kao i onda kako se to desilo. Pa ti misliš da je ovaj, a u stvari ovaj drugi. I tako to baš volim. Okej, okay, možemo to gledati. Repertoar bioskopa. U koji želiš da idemo? U sve jedno je. A hoćemo da li ti siti jer mi je najbliži? Može sve jedno. Najbliži pola sata mora da se ide. Strašno. Čuvari formule. Biljani sam pokazuje. Znaš ko je taj lik? Uzmi akreditaciju. Jesi čula za njega možda nekad? To ti je srpski fudbaler Filip Mladenović. Znaš za njega? Filip Mladenović, ljudi, ovo vam nikada nisam rekao. On je prvi vlasnik ovog auta. Znači on je nov kupio ovaj C43. Stvarno?
nije se nešto oduševila, ali eto ljudi, za sve koje prate futbal, imam njegovu akreditaciju, znači pozdrav za burazera Filipa, ja ne pratim toliko futbal, ali za ove vjerovatno koji gledaju klub. I to je njegovo ostalo mu je, viš, kad je igrao nekom. Ostalo A gdje je ovaj klub? Tako da, ne znam gdje, ali on igra za reprezentaciju. On je zavodnik. Zavodnik, okej. To ljudi nikada nisam rekao. Ovo je biti brzo zanimljivo. Srećno. A deca ne mogu nešto da shvata, onda se malo... A treba tući malo deci. Pogledajte, ovo ne rade semafori. Jel ti misliš da treba tući decu ili ne? Pa da, mislim, malo, ne sad da ga odvališ od batina, ali malo, znaš. Pa meni bi lično, verovatno... Ne, ovako verovatno bi mi bilo žao da tučem dete, ali ako je previše, šta je samo fora da ne razmaziš dete? Ne, da, ode, mozak, bude debil. Da me tukli po glavi izgleda. Pa da. Šta se, znaš da mene moji nikad nisu udarili? Pa da, zato si tako, tako. Pa ovo prvo pričamo. A ne, znaš šta je fora? Iskreno, meni bi možda bilo žao da tučem dete, ne smeš da ga razmaziš, jer ti ako sad, aj mama kupi mi i ti mu kupiš, to je to, da, onda će biti razmaženo, služi, derište je bezobrazno i to je to. Ako tako se potrudi, da, onda može da kupiš. Da, ali eto, to je jedino kako bi ja vas pitao dete nekad u budućnosti. Ja bi iskreno imao možda sa 28 godina, djecu, tek. Pa da, što je? 28, to je za 8 godina. Pa tako, to je iskreno okej, okay, jer si ti muško. Pa da. Pa ja isto da sam muško imala bi sam 30. Pa to, da. Ostaneš ono, obezbediš se malo. Stigli smo u tržni centar, problem je što je danas Black Friday. Da ti kupim. Ajde, da ostati je salata, najela se sebi. Ne gubite. Eto, vidite kako je zahtjevno. Kupit ću onda nešto samo sebi. Okej. Okay. Šta ne se kupit ću te? Šta ću? Sada ćeš me nešto kupiti. A šta ne? A može nešto iz New Yorker. Jesi obočeš u New Yorkeru? Pa ne, ali sam videla da imam slatke kao neke čarape, pa mislim ako imaju nešto... Čarape? Pa imaju slatke neke čarape. Može, ne, čarape su ljudi jeftine, to će kupiti. Puno mi je ovaj ručak izaš. Nećemo u ovu radnju Fashion Friends, to je malo skuplje. Ne u tu radnju. Ne mogu da častim. Reći ću ljudi da mi kartica ne radi. Daću dinarsku karticu, na dinarskoj nikad nemam pare. Sve na popustu, ajde mi kupina. Može. Pa demo. Znaš da je Black Friday prevara, ali to jeste istina. Kontram, zato što ti, na primjer, neki drugi košta 15.000 i oni ga dan pre toga stave 19 i popusta 15. Ne, evo, to jeste, to je činjenica, ljudi, znači... Ovaj drugi je, mislim, bio... Ovo uopće nije na popustu. To je ono što ti ja kažem, nije hejt za ovu radnju, nego to je za sve, uglavnom ne bude uopšte pravog popusta. Ne, nego se meni okay. Naravno svidjelo ovo što nije na popustu. Ko je real popust do 10%, neće neko da vam da 40% jeftinije, zašto bi firma gubila kontaž, to je činjenica, tako da, evo, Biljana mi bira nešto. Pa dobro, tako, to izgleda kao nešto što bi svi mi ja kupili, zar ne? I to uvek ovako izgleda kad odete sa ženskom osobom u kupovinu. Znači ona se, ja ne znam, brate, gde se ona uputila, pogledaj, ja ne znam. Ona samo ide po radnji, pa sad... Na, izvinite. Ja na obuženu. Pa... Sačekat ću je... već okićeno, kao što vidite, tako da... Ali, kite mislim, polako. Nije sve, da. Što nije sve? Pa još da kitu. Da. Polako kreću. To je meni, recimo, iskreno malo glupo, generalno. Svuda u svetu što kite 40 dana pred. To je baš... Kitiš će ovaj tržni centar ovaj, drugo je kad ti svoju sobu. Pa nije, nego u Novom Sadu se penju na one skele, sad već, kontaš? Prerano mi nekako. E, vidiš, ovdje sam htjela da idemo. Znači, ako me zoveš na date, moraš li da smisliš gde idemo. Ja sam smislio, nisi želela, našminkala si se za bazen, da skočeš u vodu i da skine lepota. Šta ćeš onda? A to da imamo decu, pa da ih pustimo ovdje da se igraju. Ne, vidimo, hoćeš? Ajde, samo da vidim šta ćemo. Jo, ima svašta, ja sam baš uzbuđena. Ja sam baš uzbuđena, lomu. Nikad nisam uopiti ovo, ovo mi se čini prezvanje. U pripremi, ovo ti ne funkcioniš još. U pripremi, ja sam znala. Kaže, ja sam baš uzbuđena. Ajme ljudi da nađemo nešto da igramo. Hoćeš ovo da igramo? Prema, jedino to i znam, a i ovo je u dvoje. Pa to ti je virtualna realnost. Top. Da, dobro je. Dobra priča. To ćemo ljudi vidjeti šta ćemo još malo. Pa gledajmo. I kuglanjamo. Je, znaš da kuglaš? Ja nikad u životu nisam kuglao. I evo ga ljudi, kako izgleda paket sa 5 žetona, znači dobioš ovaj paket. Top izgleda. Kako je malo i slatko. Šta ćemo? Hoćemo košarku? A možemo, iskreno, hoćeš? Ajde. Ja skidem ovdje. Znaš da igraš basket? Pa. Okej. Okay. Žeton ubaciš ti, ja i onda u isto vrijeme. I to ti je to. Kontaška. E, to je to, stavljamo ljudi žeton. Jako me Biljana pobedi najveći reto. Moraš da me kupiš. Da, može. Znači, ako me pobedi, kupi me nešto, vidjet ću.
Konačno ne moram ništa biljeni da kupim. Čiji je duži, on pobeđuje. Jel mi duži? Jeste. Tiket je duži, kao što vidite, tako da, to je to. Nema veze, kupit ću ti nešto da... Kupit ću odavde neku igračicu, vidim ja. Da ne budeš tužna, kupit ću ti nešto. Sad ćemo vidjeti ljudi. Šta hoćeš sledeći igra? Ne, znači ja tebi prepuštam. Ti se nam baš ne zanimljivo. Ovdje? Ma, okay. Jer ovdje sam bila, mislim ne baš ovdje konkretno, na ovim igrišom sam konkretno živa tipa sa 12 godina. Pa dobro, pa dobro. Vraća me u detinjstvo. To je to, to je to. Vraća te u detinjstvo zato što imaš novog mlađeg dečka. Pazite ljudi sad ovo pitanje. E, jel bi bila sa mlađim dečkom? To sam tebe pitao. Da li bi bilo neko senke koji mlađe tebe? Ima dvije godine, 2003. Da, bila bi. Bila bi? Pa bila sam. Bila sam? Dobro, ok. Respekt. To me napada ptica. Pa da. Viš da imaš čak i krila. Imaš nešto od tezi, ne mogu bilo šta. Pa, za tebe, nije za mene to. Da, realno. Uhvati ovog zelenog, Luigi-a. Pa taj mi je težak. Aha, što manje goćeš. Pa da, lakše za ovaj ruku hvati. Mada ti je to mnogo labalo, kontaš. Ovaj klik ti je kad ga nacentriraš, kontaš. I da vidimo. Kontaš, to ti je previše labalo i samo otporno. To je to. Ona to ne zna, ali ako me pobedi, osvoja Gucci torbicu, tako da aj. Ej! Kod mene. Ovo, ovo je na sreću, kontaž. E, tako, tako se, tako treba da voli. Da ga usporiš, lako ga usporiš i onda ga ovako. Kontaž, tako? Zašto je to varanje? Šta, ne smem? Ne. Dobro, neću, ajde. Okej, sama sebi, to je to. E, znaš šta sam rekao ljudima, ako me pobediš, Gucci torbica. Ništa od toga. To je to, a? Gotovo. Si srećna, osvojila si poklon. Koji poklon sam dobila? A, dobila si mene. Idemo ljudi polako, a? Hoćeš još ovih žetona? Pa ne, odigrat ću još. Nismo odabrali nikakav film, ljudi. Biljana uspe da nabode 50 žaba, kupujem joj Gucci torbicu. Ajmo, 50 treba da nabode. Jedan, za sad si jedan. A trebaš slabije, ti ga i sve snage. Ovo je laž. Da, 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 da. Pa da, pogodila si i ne računa. Vidite kako pogodi samo, izračuna jedan samo. Da, da, da. Imaš još 80 sekundi. Vidi, ovdje nema žabe unutra. Oni su me zajedni. Pa bi nije. I to je to, iznervirala se. Ništa nije uspjela. 9 si uspjela. Ja sam ljudima rekao, ako budeš 50, dobijaš Gucci torbicu. Udariš ga jako. Ma ne radi, oni ovdje lažu. Evo ga, nula. Samo su 14. A ljudi, ja sam, znači meni ruka zapala puno na telefonu. Pa, da. A gdje su mi ove? Nisi ništa osvojila. Alo? Ove ti kjeća da dobijem? Nema, kakvi? Ne znam što. Hajde, što hoćeš da igraš? Ne. Sve pare mi je potrošilo. Šta hoćeš, koju igru hoćeš? Kontaš otpošće zato što ćemo ovako i to da. Ajde, krećemo. Multiplayer ili sam? Multiplayer, ajde igraj. Ajde ti s ove strane. Biljana, desno. S jednom rukom nikad neće. Ma ne mogu s jednom rukom, nemamo kameru. Ovi 20, pa ne znam šta ću dobiti. Pa ne znam, neku glupu. Ali dobro, to je poklon, to je bar neki poklon. Ajme ljudi da vidimo, znači može da osvoji... E, ali ja ih pokažem šta sve može da se dobiti. Da, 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 može. Realno, ove igračkice gore nisu loše, ali 2 kg, da ti minimum oni 20. Ovo je previše isto. Pa meni najbolje utvore lizalice za 120. A mi ih imamo 20. Možemo da dobijemo... Da, jedno ovo... Ovaj, flešnik. Samo to. I to je to. Ajde, ovo je najljepše želje. Po zvonu treba da se doplati. To je to, to je to. I to je nešto, i to je... A, ponosni dobitnik. Hoćemo podijeliti? Šalim. Hoćemo. Ja ću tebi da pokam. Ne treba mi, šta će mi. Ja živim zdravo već sat vremena. Ne jedem. E, hoćemo ići u bioskop. Ljudi, šta imamo sad? Ovo Čuvari formule, sam čula da je baš dobar film, to je naš. Čuvari formule. Ajme, ljudi, vidimo. Čuvari formule. Ula, ovo da mi kupiš. Što sad hoće? Šta se zove? Šećerna vuna, voliš to, ajde. Ja nikad nisam jela za šećernu vunu kad sam bila mala, ali kao, nisam baš neki fan. Ali možemo to posle bioskopa, šta misliš? Može, šećerna vuna. Puno ti mene izađe. Vidi, to je baksuzno da sam vam ja devojka. Zamisli, onako moraš da potrošiš na devojku mesečno, kao mesečni rashod 2800 evra.
Samo na devojku. To samo ponekad kad mi kupi neki poklončić. Poklončić Hugo Boss. Bravo. Može dve karte za čuvari. Formule. To je sad krenulo, je li tako? Jesi. 8 minuta. Za 8 minuta. Šta ćemo? Čemo tačo se ili može jedne kokice, male? Za mene je limon, limonana, nema. Ajde, voda obično. Za mene može isto obična voda i to je to, samo da imamo. Ulazimo ljudi na film, pogledajte koliko ovde kokica ima. Sala broj. Ovo je sala broj 3. Sala broj 3. E, hvala vam. Ajmo da vidimo ljudi gde je sala. I to je to. Da, iskreno, okej je da i devojka nekada plati, ali realno je džentlmanski da... Naravno, naravno, ja sam baš redko dozvolio da meni neka devojka plati. Evo je ljudi, sala. Da, dozvolio sam, po dobro to je okej. A ne, okej je, nego... Jesam dozvolio. A ne, nisam sad tebi dozvolio, sad će ljudi da misle da je... Dobro, sad, ne daj Bože, na prvom dejtu, to sad na prvi dejt... Znaš da ne sme da se snima u bioskopu, ali dobro, nema veze. Ali mi smo VIP. Aha, mi smo VIP gosti. Prazna. Nema nikog ljudi. Evo ga, kreće film uskoro. Kao što vidite, nema nikog u bioskopu. Tako da, to je to. Penjamo se ljudi polako. I... Gde ćemo? Čemo ovdje najbolje? Ili skroz gore? Skroz gore najbolje. Inače su ljudi, ovo ovdje je VIP. Ovo su ovdje VIP sedišta, čini mi se. Tako da... Idemo polako. VIP sedišta, niko ih ne koristi. E, to je to. Film traje 2 sata, to sam vidio, tako da to je to. Mislim, ne smem baš da ga snijem, tako da čućemo se ljudi kad se, kad se film završi, to je to. Ok, koliko ljudi, samo da unboxing odradimo. Nema nikog. Od gore se projektuju, tu ima 100 zvučnika. Ovo ranije nisam vidio da treba kao elektronske cigarete da budu zabranjeni u bioskopima, zanimljivo. Da, svi su počeli. Da, svi su počeli. S kim se dopisuješ? Odavde, meni sa kim nešto. A, dobro. Dobro. Kroz neki par minuta će krenuti. Malo me nerviraju uvek ove reklame po 15 minuta budu onako pred. Neopisivo. A jebo, ti tećeš s te strane, čekaj. Ajde. I... Ajde, namerno se. Ja kao da te krijem. I kako je bilo na filmu? Iskreno, bilo mi je super, mnogo je dobar film. Dobar je film, ono meni se sviđa. I radi se pa o tome kako su onaj eksperiment radili u Vinči. Nemoj ceo da odaš kontaž da ljudi... Malo sam. Ali dobro, emotivan je. Emotivan, meni, ja sam, znaš koliko sam ja plakao? Nisam već dve gojene plakao. On nije plakao uopće, ali ja jesam. Laže, ništa ljudi. Nije, malo su mi bili onako, na ivici suda sam bila. Idemo polako, zagrad. Svaki put moram da plakam. Dobre, budi kompleksaš. Gde si, legendo? Gde si, Goldi? Kako je, brate moj? Evo, dobro. 25. Šta ima? Evo, malo. A ti sad brišeš? Da. Po... Yes. Dok, kiši, dok pa kako kiši? Kiši? Čekaj, brate, evo, da ti dam neke pare. Evo, za braću. Evo, hvala, što se meneš? Postoja, pa... Njemu da daš. Neš, ja da daš. Daš mu. Nije dao, čemu? Kaže, daš mu. Zajebo te, drugar. Hvala ću. Ovo je dobro bilo. Znaš što radili? A ja dao 100 za jednog, 100 za drugog i ovaj rekao daću mu i nije mu dao, samo je otišao. Su to ti. Uvijek, za mene, molim. Čekaj, brate, sad ćemo naći, brate. Aj, molim te, da kupim ja nešto, dedem da idem. A ne mogu ti dati 500, buraz, iskreno. Aj, molim te, rekuj, da kupim nešto, 500, 500 ne mogu, zato što nemam sitno. Jedino, ko će Biljana da ti da? Aj, ću, da. E, ljubite, brate. Ništa, aj, vidimo se. Dobro, verujem da imaš se, ma ne, nek čuju ljudi. Pa ne, nek čuju ljudi, pa vidiš, ni ja neću da mu dam 500, jer realno, ok, je da damo 100-200, ti ako imaš 2000 ni ne treba da daš. Vidite li šta sam uradio i koliko je mokro, brate, ček da zatvorim. Ovo je koža, rip. Šta si krenula da kaže? Kažem da sam protiv toga da se daju pare ovim ljudima na semaforu, ok, mi je lupom... Iskreno, može da se zaposli. Taj dečko ima 25 godina, može da se zaposli, tako da... Da, i pritom ljudi u ovim boljim automobilima stalno ih vidim da daju po 500 dinara, znači... Da, jeste. Pa često i ja dam 100-200. Pa ja sam tako kad sam povodila... Znaš, oni u principu imaju veću dnevnicu od ljudi koji se... Od ljudi koji se muče, rade ono za 3-4 hiljada dinara. Mislim, ne kažem ja da je lako buleti na semaforu, ali ono radi. Pa znam, da, jesam. Pritom su to samo svi ljudi mladi, znači... Tako je. Nije niko nesposoban. Tako je, nego ne žele da rade jer im je ovo lakši put. Užasno je vreme, znači baš sam loše vreme odabrao. Ja sam poradila, kada nebitno. Desno. Idemo kod Kineza, desno, možda se slupam. Jedna trči, ljudi, otrčala. Htio sam da je ponudim s jaknom, jesam zaključio, jesam. Htio sam da je ponudim s jaknom. Sad ću da je pitam. Evo ga, ljudi, ono je. Idemo kod Kineza. Hoćeš jaknu? Čuješ, hoćeš jaknu sad?
Sad ću se stići. Sad kad smo stali. Ja, ovako ću ne znam da vidim šta se imaju, jer mi uvek bude baš zanimljivo. Da, bude super kod Kineza, pa i mi volim da vidimo. Možeš da mi kupiš jednog. Kupit ću ti, ajde. Ajde, sad ćemo naći, Black Friday kod Kineza, znači sve košta 100 dinara. To je top. Izvinite, jel i kod vas ima Black Friday? Ne. Nema Black Friday, pošto neke popuste na stvari da dobijem. Ne, ali ne. Možda neke popuste. Nemaš. Kaže čovjek, nema Black Friday-a. Ne, no, treba mi maska, imam masku, providno. Hoće da te časti nešto, da vam se papuče. Ti kad se praviš fina. Hoće papuče za kuće, imaju slavke. Možda, a ne mogu, ja imam glavnog. Ajde, sad ćemo vidjeti. Koliko ima za novu godinu ovi? Pogledajte ljudi, ne znam kad si. 43.000, a ja tada da preporučim mami da kupi ovo ja. 43.000 za jelke. Puno. Kad su jelke postale toliko skupe. Ne znam kada krenem da kitim, čovječe. Zato što ja hoću da imam za mene i za Stevicu u decembru onako neko lepo. A, hoćeš da budeš... Da, inače Vanja i ja idemo danas na žurku. A rekla si to već kad smo jeli. Ne sjećaš ti ljudi sigurno, znači u decembru kad budu klipovi kidali, bit će za Stevicu i mene sigurno neku jelkicu, ono, bit će se banci. Pogledaj ovo. To nije loš. A znaš kako bi ti loše stojao. Evo, Biljana bi ljudi ovako izgledala. Ličite ti ovo. Dobro, to taj bi mi čak i veličina bi mi odgovala. Ova bi mi veličina odgovala. Kad si malo. Ovo bi tebi. Pa dobro, ja sam malo isto. E, a ljudi misle da sam niži nego što jesam jednako. Ja i Goldi delimo odeću. Koliko si visoka? 152? 160. 152, ljudi moji. Ja sam 175. Stvarno, brutalno stoji. Ja lagao. Dobro ti stoji, nisam te lagao. Kao gusarka. Ali ima cute ovih kostima. Nećeš kada da me voziš kod drugih. Kod drugih? Zašto ja neću da te vozim? Hoćeš? Pa što da ne? Ako je blizu, ako je blizu. Pa, ja se. Čekaj da vidimo. Brzo golenika imate. Kaže brzo golenika, kao da ja znam, nikad nisam bio. Stvarno ima ovakve zube. Koji lik s TikToka? Evo ti, ovo ti je prva stvar, da budeš policajka. Šta je to beš? To je za plovidbu. Pa nije, ovo je... Evo ti za policajku ovo, police. To je ljudi prva stvar. Idemo ljudi, druga stvar, ovo. Evo, ovo ti je druga stvar. Kada mi je ogledalo? Druga? Prikupljamo. Znaš šta je fora kod ovih autića, oni ne smeju da naprave pravi logo Mercedesa, vidiš kako je malo drugačiji zato što nemaju autorska prava. A, da. Pogled, prednja kamera ima fokus, pogled, nisam skontao ovo, pogled. Fokusira. Ujevote. Ja se oduševljam. Zato što nije to iPhone ranije imao. A čak i Audi, pa da nije. Kontaš, mora uvek malo da se razlikuje logo zato što oni nemaju odobrenje, pa nije ti takav logo. Ne znam, ja sam se vozila samo u Peugeot. Pa ne znam. Kako mi pježu? U Stevicinu. Čekaj, ti to samo za Instagram sliku kao pištolj, jel? Bože sačuvaj. Dobro, mislim, mi se iskreno, mi smo više youtuberi, mi više kao snimamo. Zaista se ne bi simo za Instagram sliku sada tražim nešto. Pa dobro, koliko bi me mrzelo to da radim. Pa i mene bi mrzelo da se ceo dan snimam ovde za YouTube. Dobro, pošteno. Ali dobro, mislim, mi se baš nikad ne slikamo za Instagram, iskreno. Idem da vratim lopatu. I ove? I evo ga ljudi, možda sam najružniji. Hoćeš ove čarape? Kako je čarape? Pogledaj boju. Hoćeš? Šta kao godinita? To je govnava boja, jebote. Pa moj auto nije govnav. Aj stavi ti, kako ti stoji? Pogledaj kako sam ružan, ajo! Zamisli kad bi bio ćelav, koliko bi bio ružan. Zamisli mene kao policajku. Svi bi dali bakšiš. Izvinite me. Pa ne bi ja bila saobraćajac. A nije to saobraćajac. Pa da, jeste. Saobraćajac dobija bakšiš. Zato što se ne vežeš. Ne bi je bila tam. Inspektorka Biljana. E, usur sam se. Something you throw down and then it pops. Aha, okay. Kao petarda, jel? Okay. Daj da vidim. Gde je to? Kaže, to baciš i pukne. Bač. Da. A to nam ne znam. Ovo će nam biti sasvim dobro. Da. Dobro ne nama, nego tebi i Vanji. Ljudi, ovo još nikad nisam vidio u radnjama, pogledajte, znači nemojte nikad da kradete, pogledajte šta ima, znači ovdje su fotografije ljudi koji su krali. Dobro, ništa, neću snimati onda, izvinjavam se. Tako da, eto, ljudi, vidite, kaže, neću snimati i nastavlja da snima. Ja rekao, neću snimati, nastavlja, ajde, vi ne možete otvoriti. A ja sam baš gentleman. Ovo je baš dobro, iskreno.
Znači, da, i trebaju da snime kad neko krade, iskreno. To je baš, to je baš disrespekt, krađe. Večeras ćete biti policajke. Da. To. Ja idem na neku drugu žurku u Novom Sadu. Neku normalni. A moja je kućna. To je to, ljudi. Eto, Biljana i ja smo završili današnji dan. Lepo smo se družili, iskreno. Evo, da sve vreme komentarišem kako mi je baš dan bio lepo, onako ispunjen. Što najjače, da, sve prvi. Svašta smo radili. Svašta smo radili. Baš, ne, da, baš mi je bilo zanimljivo. Da. Prvo ovo biranje maske mi je baš bilo zanimljivo na igronici. Da, da, da. Ali je bila srećna, ona je u igronici srećna, onako ko malo dete. Meni je bilo drago. Pa zato kao sam da me podsjetila na to kad sam kojona. Ja izvređao. Ne, ali kontaš tako izgleda. Kao da sam ja bila željena. Tako. Pa da, tako ispada. Ništa, Biksi. I igrajte se, što je dužo. Igrajte se. Pa to je to. Sa policijskim ljudi. To je to što se tiče ovog videa. Biksi ide kući, ja idem za Novi Sad. Drago mi da smo se malo družili. Lajkujte klip, subscribeujte se, možda uskoro budemo možda još nešto snimali. I zapratite me na Instagramu. E da, B donja crta, Petrović donja crta. Tako je. Biljana i ja se pratimo 5 godina na Instagramu. Nikada ga nisam otpratila, ne znam što ti nisam otpratila. Što ja tebe nisam otpratila, pućiš se tamo. Pa ti mene baš zbog toga nisi, ali što ja tebe nisam. Da, ja lajkam story. Ti niti kačiš, ništa. Nije, ja kažem novi video 20.0 i to je to. Uglavnom, ljudi, baš smo se, to sam teo da kažem, to nisam rekao, mi se pratimo 5 godina, nikad nismo razmenili ni jednu poruku, pa tek sad od budu smo... Imamo 5 poruka, znači. To je to, ljudi, ljubi vas, brat, vidimo se u nekom narednom videu, čujemo se, ćao!